Kaže, možda su devojčice delom krive što je postao muzičar, jer je umetnost bila zadržati im pažnju, ali tu su i prijatelji i društvo. Ali šta je poenta? Poenta je interesovanje za devojčicama, ruku na srce. Znaš, mislim, tu je postojala jedna Mika koju sam ja bio hronično zaljubljen. Bilo je stvarno šećerlema, znaš, kao. Ali kako da osvojiš njenu pažnju? Prvo mora da osvojiš njenu pažnju, čoveče. Ti mora da je natera da te sluša, bre, čoveče, jedno 5 minuta, razumeš? Znaš ti koja je to muka, Burazeru? Ti šta moraš ti to da smisliš, da odsviraš, da to ona sluša 5 minuta, čoveče? Pa to je ko čitav kosmos, be, Burazeru. Ajde, pa neka druga ljubav kad dođe, pa opet tako nešto ti, znaš, tako. Znači, traženje sebe u društvu, u stvari. Znaš, samo u filmovima i po knjigama i po pesmama ona na kraju bude moja. Život ipak nekako drugačiji. I dobro, nema veze. Tu puno toga, mislim, to je sve učenje neko. Nije stvar u tome da budeš najbolji, kaže Neša, već da otkriješ način kako da te primete, a onda je na tebi da održiš pažnju. Na početku su se skidale stvari koje slušaš, a na kraju ovog dela Luksemburga saznajemo od koje grupe zapravo sve počinje. Kod Neše presudan je izbor starijeg brata, a po onom nepisanom pravilu uvek se na početku sluša uglavnom ono što stariji brat ili sestra slušaju. Moj Burazer je volao da sluša Stonese. Ja sam čuo za neke čupavce koji su zvali Beatlese, znaš, i ono kao čudna neka muzika, vrlo agresivna, znaš, u fazonu, ali Stonesi su pa bili dibidus agresivni. Znaš, ovi nekako jedva sam podneo, ali kad sam čuo Stonese, katastrof, šta je ovo, rekao Bog. I onda priput čujete neke električne gitare i sad ja u trenucima kad je moj Burazer dozvoljavao da ja uđem u njihovo društvo, da, slušam, i ništa dalje, mora budeš miran, kakvi ti sad nešto, ti da se tu nešto, ne, ćutiš i srećan što si u njihovom društvu. I slušao Stonese i vidim kako su oni pričali. Ta priča o tumačenju pesama, ta radost koja je izazivala slušanje te pesme je zapravo to su bila prva vrata kroz koja saznaješ nešto dublje o muzici. Ja nikad neću zaboraviti Slobija, to je kum mog Burazera, koji je tako melodično pričao o muzici, da je bilo milina ga slušati. Ja sam to stalno volao kad je on tu, ja to slušam, on to i ne znam, mislim, ali evo sad sam palo pričam o tome, pa sad pričam o toga. Ja sam stvarno volao da slušam to, kako on to priča. I ja sam Stonese zavolao zahvaljujući mom bratu i njemu, u stvari. Ja sam ih preko njega razumeo, šta oni to rade. Shvatiš da muzika ima više slojeva, shvatiš da postoji poruka, da nije to samo lep glas i naređani tonovi u jedinici vremena, nego da to postoji razlog zašto si te tonove naređao. Da postoji razlog zašto si taj tekst ispričao, odnosno otpevao. Razumeš? Ovde ćemo malo stati. U nastavku emisije čućete ko su još bili svojevrsni idoli iz perioda odrastanja na putu ka muzičkoj sceni Nenada Milosavljevića.
Radio Luksemburg. Jedna od najatraktivnijih zvezda današnjice, Beyoncé u Beogradu. Rasprodata je skoro cela arena, zato požurite. Sa Cityjem na Beyoncé. Info 526 796. 526 796. Tamo gde me čeka prva jutarnja kafa i topli doručak. Tamo gde se osjećam kao kod kuće. Tamo gde započinjem svoj novi radni dan. Tamo gde je i posebnost drugačija. Kafe restoran Meli Meli, Svetozara Markovića 8, odmah pored banke. U kojoj valuti primate platu? Plaćate obaveze, štedite. U dinarima. A koju štednju birate? Bonus štednju u dinarima KBC banke. A zašto? Kamata je mnogo veća, ne plaćam porez na prihod od kamate, novac mi je uvek na raspolaganju. KBC banka. Život nas spaja. Jedan paket, 3 usluge, digitalna televizija, neograničen internet pristup i fiksni telefon. Svakog meseca 10 sati besplatnog telefoniranja. Arena Sport i Pink Cinema besplatno, dok traju zalihe. Pozovi odmah 011 4 100 200 oriontelekom.rs. Izbrisali su vam se brojevi na daljinskom od televizora. Šta mislite? Zašto je to tako? 78% slušalaca radija ne promeni frekvenciju kada počnu reklame. RAB Srbija vam poručuje: reklamirajte se na radiju. Sve o radiju na našem sajtu rabsrbija.com. Od svitanja do odlaska u krevet 99,9. Radio Luksemburg. Slušajte Radio Luksemburg na City Radio, emisiju u kojoj saznajemo šta slušaju poznati. Svoju priču ispričao nam je Neša Galija. Na dugom spisku grupa i izvođača, od kojih smo mnoge preskočili, nezaobilazni su oni poput Emerson, Lake i Palmer, grupe Camel i Genesis. Idemo redom. Onda sam naišao na jednu vrlo čudnu grupu koja se zvala grupa Camel. To je Gorčak, kad smo već napravili bend, kaže slušaj ovu grupu i pusti mi, kao šta je ovo? Kako je ovo muzika? Ne, a pre toga sam čuo Emerson, Lake i Palmer. I sad slike sa izložbe koje ja nisam ranije slušao. Ja mislio to njihovo izmišljeno delo, pa te kasnije shvatim iz razgovora da je to Mussorgsky, da to postoji u klasici, da je to jedan fragment koji se zove Simforok. Oni su preteča tog Simforoka i vidiš tipa koji sine svira. Znaš što je bilo fascinantno to vreme? To pokazno zanimanje. Ta veština koju čovjek pokazuje kada se nalazi na bini. To je nešto što jako fali danas. Ti samo kad dođeš na te rave partije, ti vidiš neke likove sa slušalicama i on kao nešto radi. Ja baš i ne verujem da nešto to radi. Znaš, kako ti kažem, ne razumem, moram da priznam, to je možda prava reč. Ali u ono vreme ti vidiš da onaj čovjek svira, ti vidiš svaki prst kako on to odvali, čoveče, koja tu veština treba da bi ti to znao da uradiš. To nije samo neka banalna radnja, nego to je nešto, vidiš da tu košta mnogo vremena rada. Znači to je odnos, tu se automatski stiče odnos prema radu, da treba da zaslužiš, da dođeš do njega, nečega, i da je jedna od najbitnijih faktora življenja to je strpljenje. Kako se naoružati strpljenjem da dođeš do nekog cilja za koji ti znaš da ti treba mnogo godina. Ili ne znaš, ili treba da saznaš, nije bitno, ali strpljenje ti sve daje šansu da prvo saznaš, pa da lociraš, pa da postigneš i tako dalje.
to je bilo Emerson, Lake i Palmer. Pa onda grupa Camel, to je jedna fenomenalna grupa, pa onda grupa Genesis. To su sve grupe koje sam ja padao u nesvest kad sam slušao, jer zašto sam volao te grupe? Zato što su oni pravili taj čarobni spoj između dva sveta koji se zove klasična muzika i Rolling Stones. Klasika koja slika muzikom i Rolling Stones kao jedan oblik ideologije, koji nije samo muzika i nije muzika u prvom planu, nego je deo jedne kompleksne ideje. Znači tekst, muzika, ponašanje, znači scena, aj sad koreografija, neka vrsta koreografije, aj tako da kažem, pa i scena i ponašanje na ulici i kad nisi na bini, znači i taj deo, to se zove marketing, neka vrsta marketinga, znači svi ti elementi ulaze u jednu ideju i jednu poruku. Slušao je Neša Galija, kao i mnogi tada. Cepelin od domaćih je u to vreme veoma poštovao Dada Topića, a od grupa Bijelo dugme. Nenad Milosavljević voli da se vrati u prošlost i to čini sa respektom. Kad hoću da plaknem dušu, ja naravno uzmem Van Morrisona i ja lepo se dovedem u normalnu pod libelu, kako ti kaže, lutaš, a onda dovatiš čika Van Morrisona i lepo si spustiš to i ti si bato ko novo. Uvek se vraćam, jer mislim da je užao u muzici je u prošlosti. Tu je velika tajna. Znaš, svi bi želeli da budu revolucionari, a samo je jedan. I ukapiraš da su ti najveći revolucionari, znači ti koji su najveći uspeh postigli, to su ljudi koji su užasno respektovali prošlost.
Bila je ovo emisija Radio Luksemburg na City Radio. U prošlost nas je vraćao Nenad Milosavljević, Neša Galija. Ovih dana češće će se čuti njegovo ime jer učestvuje na Beoviziji, a 8. marta sa Galijom nastupa u Čairu. Moje ime je Zorica Milenković. Saša Mitić i ja vas pozdravljamo do nove priče o tome Šta slušaju poznati? Onako nezajažljivo. Ploče. A šta je bilo pitanje? Muzika koju slušam? Pa je isto koji sad. Znači, blues, rock and roll, punk rock, sve ono što me pokreće, budi mi emocije, diže mi adrenalin. Da promeniš vazduh, promeniš planetu, promeniš život.